Tragičan kraj velike ljubavi, tukli su se i voleli, ubijena zbog SMS-a, horoskop nagovestio tragediju. Samo su neki od naslova koji skoro 10 dana nakon ubistva i samoubistva Pajčinove i Kapisode pune štampane medije. U Nezavisnom udruženju novinara Srbije ocenjuju da se na ovaj način krši i profesionalni i etički kodeks, pa pozivaju i državu da odreaguje. Ono što je apsolutno potrebno, to jeste što pre takav način pisanja zaustaviti. Mislim da sama udruženja, nažalost, tu ne mogu mnogo da urade, to mogu znači pre svega same redakcije i mislim da Ministarstvo kulture, odsek za medije je morao bi da reaguje na tu vrstu pisanja. U Udruženju novinara Srbije ukazuju da ovo ubistvo nema političke, kriminalne ili bilo kakve spoljne razloge, pa posao medija nije da jednu tragediju šire. Senzacionalizam je nešto što je blisko tabloidima i što se može do neke granice pravdati interesom javnosti. Ali ovo sve što se dešava prelazi te granice i ide u sferu, ja bih rekao, morbidnog odnosa prema jednoj tragediji. Više od 20 ženskih nevladinih organizacija potpisalo je peticiju o prestanku medijskog linča pevačice Ksenije Pajčin, jer je u pitanju relativizovanje nasilja. Poruka koja se šalje naslovima pojedinih štampanih medija proteklih dana jeste da je moguće objasniti i opravdati nasilje nad ženama, ubistvo uopšte i čitava ta priča o zadiranju u nekakve razloge i argumente za ovo ubistvo je potpuno nedopustiva i strašna i grozna. Savet za štampu, u čijoj bi nadležnosti bilo ovakvo ponašanje medija, još uvek nije potpuno formiran, pa će svi oni koji bi da upute žalbe morati da budu strpljivi.